I da ste ljudi, evo nas u drugoj epizodi Counter-Strike 1.6. Bićemo, zašto mu uzeo njih? Nema se. I bit ćemo Counter-Strike Counter-Terrorist. Counter-Strike. Op, kako ga ja nisam ubio? Trebao sam ga ja ubiti. Sad sam ga ubio. Ne mogu da dovatim svojim jednim pištoljem. Imam onaj bolji Pied Nogu. Pa. Dobro. Dobro, barem sam ga prošao u ugled. Čija će biti pobjeda naša. Pobjeda je naša. Igrat ćemo 8 rundi. Neka bude 8 rundi. I sad samo nemam ni za što više parica, nego samo napuno malo dvoje. Kako ja nisam ubio, braćo? Ja nešto luđao. Sad sam ga ja ubio. Još jednom sam ubio. Saubio sam još jednom. Saubio. 1, 2, 3, trojicu nas pobio svojim jednim hektar. Koji šta više mrzim, nema to što ja više mrzim od ove puške. Ništa, but kill, njihova pobjeda. To su 2 runde, idemo još 6 runda, ja. Kako je starica? Ajde, mojte. Ajde, prešto nećeš. Vidite kako sam ja glupu pušku izabrao. Znači, ako ima gore puške od ove... Ne. Pa nije loša. Bejde. Nije loša, bejde. Čekaj, sad. Opa. Šta je ovo? Kiko. Moj. Nisam ti došao. Ovo je onaj što nas je kokao s ovom puškicom. Vjerovatno. Ponovo terorist fin. Braćo, što ovdje zamazano. Kako može biti zamazano? Jesam jako štečno. Ovako, 2, 8, 4. Imam bombicu i odmah gađam, ne smijem da čakam. Što se Čekaj. Pukla. Je li koroknut? Braćo moja mila. Ponovo. To nije fair. Ostaću na minimalcu. Ne može ovako da se igra, mora idemo options. Ne. Može, mora ovako i napišemo 16.000. Sad, ljudi, krčimo sa pravom borbom. I sad mogu da uzmem bilo koju pušku, gledat ću ja. Evo. Ovako se uzme puške. Nisam uzao kasnije. Baraću moja mila, zamislite, nisam kupio, a ne ipak. Ja zaboravim da napravim metke. Ja poludio samo za ubijstvo. Čekaj. Pa, zahvalite se ljudima koji su napravili ovu igricu. Ja nisam bolio igricu. Ova igrica je, ovu igricu. Gledaj kako miš bježi, a mačka ga vata. I on utekne mački, a tako i meni utekne i ja ubijem. Ovo je koja? Ovo igram, znači još 4 runde. Može. Ne. Da, 4, 2, 1.
3, i sam sad. Puni betke. Ima je bomba. To normalno. Igrica nije normalno. Opa. I sad se malo zaštikaš ovdje, on ne vidi ništa. I ja dođem ovako. On me nije video. Ste vidjeli? Ste vidjeli da me on nije video? Opa. Isto ko onaj miš. A možda i jeste isti. Ljudi igramo još 3 runde. Da. Ovo sam ja poludio. Ljudi, zaboravio sam da napunim metke. Zaboravio sam da stavim metke. Ništa, sad ću da glumim snajpericu. Ovo čovjek ubio pištoljićem. Hedara. Još i meni Hedara ide. Da vidim čija je pobjeda. Čija? Jadan sam. Jad. I još 2 rundaja. Kako ja umem ovako da sarađujem sa puškama. Sve će se digne. Naravno, ja sam dobar i u raznim drugim stvarima. Naprimjer, da to kad mi neko ubio sam ga bombom. Šta si to ti pokušao? A šta si ti to pokušao? A brate, a dignuo sam ti bombom. A brate, tako ja završavam svim rukavicama, špitom. Opa! I ljudi. I to je posljednja runda. Ona se zove 5. Svaku su nas pobedili. Svaku. I sad ću da ih izrokam, brate mili. Da, htio sam da kažem dobro beatboxujem. Ne. Kako uđe, a neko izađe. Gdje si pašte jedno? Opa, čekaj. Opa, gledaj Lunka. Nemojte, ja ubacim u zamku koji volim da zovem teroristove. Udali. Kontrateroristi. Terrorist win! I ljudi, što je bilo to iz ove epizode. Vidimo se na drugoj epizodi.